Dobar dan youtuberi, ovo je 7. epizoda i u ovoj epizodi pravimo dvorište i baštu. Znači treba će nam malo drva i ograde, znači uzet ćemo sva drva koja imamo. Ovako, ovako, ovako. Sada, ogradu ćemo napraviti jedno od 2 staka, znači ono po 64. Ali za to će nam trebati, eto stavit ćemo ovdje tu 64 i tu 64, eto. Sada stavit ćemo ovdje 64, ne, ovako, ček da mi napravili toliko, ne, napravit ćemo jedan stak ograde, znači, ili koliko već ispadne, znači tu treba, znači još ovako 2 puta po 64, znači tu 64, tu 64, znači ovako, sada tu, a 2 staka, znači to je to. I sad sva drva napravit ćemo kao pod. Sad ćemo malo drva. Sad ovako. Znači dvorište će biti do... eno ga jedan, onaj majmun. Danas ne gađa. Tako, znači ovo će biti ono kao mali deo dvorišta za ovu epizodu. U sljedeću ćemo malo proširavati. Za sad će biti dovoljno, mislim, trebalo bi. Jedan deo baštu, jedan deo, ma bit će dovoljno. Ovako, ovako. Sad treba će nam kramp, mrazi me ručno. Sad ovo ćemo ostaviti i znači ne postavimo ovo ovako i ovako. Znači ovo će biti malo dvorište. Sad da postavimo ogradu i da, treba će nam kapija. Znači kapija će biti ovdje i ovdje. Ovako. Sad idemo da napravimo stepeni. I da napravimo jedan crafting table. Ovako. Da sad napravimo ogradu. I to je bilo to za dvorište.
Sad da napravimo ovde baštu za zid, ćemo da napravimo jedan red pšenicu i ovde ovde ćemo staviti vodu, ovde pšenicu. Zato što nećemo preko vode. Sad da uzmemo sekiru, ovde nemamo, da vidimo dole, imamo dole, ja mislim, evo imamo. I sada, ali nemamo, problem je što u stvari imamo, da treba ispiti gvožđe, znači to je super. Ovako. Uglja imamo, stavimo ovdje uglj i ovdje gvožđe. Sad dok se ono peče, idemo mi da napravimo mesto, ali gde da uzmemo vodu, ja mislim da tu odmah ima voda, da ima tamo u onoj pećini. Sad ovdje ćemo, znači, vodu. Tako. Znači ja ovo volim da radim, vi kako hoćete, ali ja ovako volim. Da stavim. Tako. Sad ovdje moram naravno zemlju. Čekaj. Nema veze. Sad ovdje će nam trebati zemlje. Zemlju imamo. Tako. Evo ga. Sada motiku isto ja mislim da imamo. A i da nemamo, napravit ćemo, nije problem. Evo sad ćemo da napravimo. Ali da bi zasadili baštu, naravno moramo imati seme. Sad idemo da sečemo malo ovu travu. Imamo jedno seme. Znači, tako. Sad idemo, ostavit ćemo kofru i seme ovde, a mi idemo da nađemo malo ovako. Gde ima mnogo trave, znači, evo ga, jedno seme. Evo ga, imamo već 4 semena, to jest 5. Evo ga, 6. 7, 8, ajde još jedno. 10 semena imamo. To je super. Sad ćemo odmah da zasadimo. Što je slab drveni gramb. Evo ga. Znači zasadimo. Sad idemo po vodu. Sad još malo pada mrak, a mi po mraku ne možemo raditi. Možemo ići još po 2-3 puta. Još ovdje, još jedno 3-4 puta moramo otići. Nemamo hrane, znači moramo nešto i pojesti.
To je bilo to za ovu epizodu. Ćao.